mi kaže, a okej, okay, ako je tako, čao. I postoji sad, koliko vidim, verovatno oče preokrene, verovatno će tete preokrene priču da ja ispadnem tu ludu priči, ali neće moći. Pa ću vidjeti do večeras i šta se dešava. A ako baš bude tako, onda ću, baš neću je zavoliti. Nego će je mrzati, kao što je voliti osobu do mrzeti ima mala granica, a baš preteruje na svim načinima koji postoje. Pa ništa, kažem ti, ni dvoje su se venčali, ona je samo tu njemu glavna, razumeš? I to je to. On ima tu i majku koja je isto zla. A to će biti Maja Volka, onda bivšu ženu koja je zla. Koja je stvarno zla, da. Ali mu nisu bitne, razumeš, pored Hurem. On samo njenu reč poštuje, da. Hurem je od sebe kao pravila pred njim žrtvu, razumeš? A zapravo nije žrtva? Pa jeste i nije, ali opet Hurem je kao, kako da ti objasnim? Ona je glavna. Zapovedala je svime, razumeš, svačim i njim. Ali jer u biti ona dobra osoba ili zla? Pa meni je ona dobra osoba koja je kao za ljubav se borila Sulejmanovu, jer nije birala čime i kako, razumeš? To mi je bitno, nisam predstavljena kao neka Pandora, zla Pandora. Pa dobro, ti si ono, si kao tu žena, ali ono, si i zla, a i dobra, razumeš? A, okej. Dobro. Čak dođem da se pitam da li ne igra stvarno neku igru ovde da bi išla što dalje, a ta igra neće uspjeti sa mnom ako igra igru, a ako ne igra igru, onda trebam stvarno da popričam s njom, jer njeno ponašanje uopšte nije normalno. Znači, ja ću večeras s njom popričati i vidjet ću šta će biti, ali koliko vidim kako reaguje, ne znam koju igru igra, stvarno, jer ovo je nenormalno. A s druge strane, čita milion knjiga, zna sve o svemu, a ne zna se ponaša. To, znači, to je nešto nenormalno. Baš je previše razmažena. Ali nije bila takva, opet pominjem, da nije bila takva pred 12 dana. Ovo je fenomenalni zadatak. E, Maki, evo stavit ću ti ove minđuše ovdje. Zamisli da spavamo okay. U istom krevetu. To su meni već uradili. Pa da, Maki, molim te ovaj, uštoš. Ja te me poštujem. Pa ja ne radim nije, pa moramo da ispoštujemo nedeljni zadatak. Pa to još nije počelo, a kad bude početi, vidjet ćemo kako ćemo. Pa neko da je počeo zadatak sad. O, Bože. Trebaš da zoveš Vendi da te skida, ona ti je žena. Mora da te služi. I sutra Vendi kuva. Ne, njega Hurem služi u seriji. Ja pratim seriju. Hurem ga služi. Da, šta? A gde onda... Nema on kontakt sa Mahi Devran. Mahi Devran, gde? Nema on kontakt sa njom. Uopšte ne gleda? Uopšte ne. Samo ga Hurem služi. Jao, pa ja ću da ti služim non stop. To mi se sviđa. Tako je. Ja sam jedno malo gledao, imao neki onaj... Ja sam nešto usput, mislim... Imao neki, šta je onaj... Nisam ovaj... Generalno, ono, bacila sam pogled više nego što sam gledala. Kaže, Ava da je Hurem majka hrabrost, ja ti kažem šta mi je ona rekla, jer stvarno nisam gledala, da je ona majka hrabrost i da je ona za ljubav i za Sulejmana bila spremna otrov da popije koliko ga je volela. Pa jeste, ona je sve radila za to. Njega mnogo volela. Ali nije odmah, ona je prvo htjela to carstvo, kao, da. Razumeš? Prvo je, kao što sam ja u sobi rekla, ubijemo Sulejmana i ja vladam. Eto, pa ti naravno. Vidiš, a sutra ćeš se zaljubiti u Slavka. Da. Možda će se Slavko zaljubiti u mene i možda će on meni roditi bebu. To. Vendi i Ava su u kuhinji. Pričaju o Željku. Da on govori da sam ja igrač. On? Nije on pozitivno skrovo. Pošto je on nedefinisan, znaš u kom smislu. Da. Razumeš? On ima i potrebu za ženskim druženjem. Nije važno kako on. Ti ko ženski petkor. Ući će i vamo, ući će i u košinjac i u svinjac i u... Razumeš? Pa će opet da se vrati na... Napravit će krug, pa na početnu tačku, pa će tako, on tako pravo. Ne, tip, jer vidiš, on nikad nije imao vezu, nije se ni zabavljao. On se bavi životinjama, bavi se nekim temama, mislim. Da, kako da ti kažem, on se ne bavi krucijalnim stvarima. On je govorio da neće sve dvi, nikad bliže s njih dvi. Zato što se osjeća kao despot s njima. A on... A nego reši se sad, ovaj, kunite, ja ti ništa ne mišljam, ja ću ti sve reći kako je ovaj Željko, ali to nema povoda s menom, se počeo okrećati isto njima. I sad je to veliko... Zato što je on u jednom trenutku rekao, Željko, da je
napolju, takva situacija, on ne bi dozvolio da se ti tako ponašaš u njihovoj kući. Ko ne bi dozvolio? Žarko. Žarko ili Željko? Žarko. Žarko, Željko, Maja Nikolić, Soraja i Aneta su u spavaćoj sobi. Ba, bez razlike. Ovaj će biti Ibrahim Paša, a Ava će biti njegova ljubav. Vidjet ćete. 100%. Nema tu ništa više. Kako bi sam? No, ne, pričam s njom, mislim, ne budala ovdje. Šta je ovo, ljudi? Pa još nismo ni počeli da se igramo, Sulejman. Naređujem ti da se pomiriš sa Avom. E da, sad će Hurem da ne naređujem. Sad ti naređujem da se pomiriš sa Avom ili ideš u zatvor i bit ćeš kažnjen. I kombi ćemo da pretvorimo u zatvor. Sutra počinje zadatak, upusti se. Što za pola sata pomirit ćeš? Baš mi briga, nisam ja ovdje neki tata ili mama da ja učim devojku od 24 godina kako se ponaša. Imam 25 i sasvim mi je živo. Dobro, ali ti si to svesno izabrao. Nije tačno. Nije bila tako. Rekao si da je da voliš lude žene tako. Nije, ja sam rekao da volim lude koje su poštene i koji idu u pravom putu, a ovo nije pravi put. A šta radi ona? Šta je pogrešio? Šta je pogrešio? Da. Kad joj pričam i kad joj pričam normalne stvari, ona te odjebe kad ti priča s njom. I svaki put ja dolazim iza nje da smirim situaciju, nikad ona iza mene. Ja nisam došla ni za kakvim predvodom. Naprotiv, ja kad sam tebe videla, videla sam te kao najveću pornu divu. Tako si izgledala. Čičeline. Ako čičeline, za tebe smešna. I takva transformacija, ali ja to volim, kad neko može da bude porno diva i kad može da bude, zašto da se ti u suštini perfektno dobar i inteligentan čovjek, u suštini. I ti trebaš da se igraš sa tim, jer ćeš ti biti porno diva voljeni muškarce. I tu ćeš biti kraljice i carice. Ti nisi došla da propagiraš ovdje ni seks, ni blud, ni raskalaš na život i ti ne šalješ tu poruku. Ti ne emituješ tu praznu poruku koju neko drugi šalje. I nikako... I svakog je inteligenta. Skladit će... Pa neće ona... Ima i... A Uroša su izbacili zbog nje, nemoj tebe da izbaci. Ne, sekira, Uroš ili sjebo sam ili ga ona sjebala, ne znam, ali me niko ne može sjebo. Uroš nije sam sjebo. Uroš je sjebo što me psuvao, što me pretio. Nije zbog tebe. Halo bre, šta pričate? Bio je na limitu da na jedan korak da izleti iz kuće prve nedelje. Ne, u njegu... Ja mislim zbog Ave. Ne. 100% zbog Ave. Njegovog ponašanja, ljudi, šta vam je? Zbog Ave. Ima velike agresije u njemu. Ma nije, koliko puta se ljudila na sve vas. Ljudi, ovdje je pretio, psuvo sve. Psuvo Nevenu, psuvo Anetu. Mater svima, šta je ljudi, oni sve to prikazuju. A ljudi, šta vam pitaju iz Pojedonice, onaj šta se desilo s Urošom? Ti ga napljuješ i kažeš isto. To je sve radila i Maja Nikolić i ti. A dobro, nisam ja šta pet ljudi psovala. Moraš da imaš samo svest u sebi. Stalno ti pričam, to kao najrođeni mi te stvarno smatram, eto kao, samo mi je glupo zato što te poznajem 3 nedelje pa da kažem deo porodice, ali te obožavam, razumeš, znači ti to znaš. I ja sam uz tebe od prvog trenutka i mi smo se prepoznale, to je poenta priča. Da, isto, isto sve, u tableta, sve, prepoznali smo se. Mogu ja sad da kažem nešto da me saslušaš? Moriš? Gledaj. Tebe, Ava, već nervira, a ovdje ste u kući sa svim ukućenima i tako dalje. Oni su bili skoncentrisani jedno na drugo, koliko je... Kad napraviš nedelju, kad devojka plaća... Čekaj, pusti da završim. Hoćeš da me pustiš da završim rečenicu. Zamisli da si sam s njom u kombiju 7 dana. I šta? Pa znaš šta bi se desilo? Isto što i Urošu. Izludela bi te devojka. Ne, više manje. Ne, piče gluposti što ne... 100%. I kad dođe jedna granica, otiraš... Pa svaka i gluposti su ovde sa svima, a ne tamo u kombi zatvoreni 7 dana. Pa nemoj pričati, osim ljudima kao što ti misli. Pa ne može tako. Mene ne može niko da izbude. Zato što je to tako. Ne, više sam. Pa on je poludeo čovek. Poludeo i čuto. I onda izlete. Pa, poludeo čovek, brate, ne može... Ko je poludeo? Može i ko idi pričaj sa... Ali ću stigla ostao da pričam sa... Znaćemo šta je istina kad izađemo i zašto ideš. Slavko nije zadovoljan svojom ulogom u nedeljnom zadatku. Ali ovo je vreme Sulejmana u Carigradu, a ne osvajača. Njegov ljubavni život. To nema veze sa osvajačkim život. Razumeš? Ne pominje se nigde gaženje Bosna i sve ono što je radio. Malo nešto. Malo ono, eto, kao zgazili te mrave srpske. Jao, Slavko, ovo je igra. Kao štrumfovi. Ljubavna igra. Samo da se opusti. Ja prihvatam, to nema problema. Niće ja ovo da komentarišem sebi. Ja da sam htio da čujem. Da, jasno mi.
Razumiješ? Da, samo se opusti. Ako hoćeš da se uigraš u Sulejmana, ti si Sulejman. Hoću, ajde da jedemo govna. Da, ali pazi. Nemoj da je zoveš tortom. Okej, okej. Znači, ajde da jedemo, hoćemo da jedemo ta govna. Hoćemo. Budi veličanstven. Ali nije govno, nego se pas posrao. Tako je. Dobro, evo onda. Nije, nemoj govno, to je fekalija. A jeli? E, ajde sada to za... Samo budi veličanstven, ništa drugo. Od cijelog Sulejmana zadrži veličanstven. I to bude. Evo, razumeš? Evo je to signal. Nema veze to s tobom. Nema, ja to ima veze sa asocijacijom priče. Koje, dve žene koje se tuku oko jednog muškarca. Ti je Sulejman veličanstven. I to je cijela priča o tom. I svi gledaju to što se dve žene poviše oko njega. To nije odlašajuća kovacija, puno teža. Što svi gledaju. A samo da ti kažem da se ne opterećuješ. Hurem njemu, Sulejmanu donosi čaj. Ti gledala čaj. Seriju, ja nisam. Ne, ja sam se sad sve raspitala. Aha. Pa njemu kažem, on je već otišao. Sulejmanu, on kaže da ne pređeš granicu. Pa ja moram da radim što je zadatak. Ja sigurno neću da ga napadam. Ne znam čega se on plaši čovjeku. Pa moraš da shvatiš, to je sad kao da je politički atak. Kako? Srbin pravoslavac koji treba da igra Turčina. I ja sam Srpkinja pravoslavac. E pa to je sada... Pa ali ja ovo doživljam kao zadatak. Ovo je zezanje. Pa zezanje za njega nije zezanje. Pa kako političare što smo zezali prve pa nedelje? Političare možeš, ali ovo mu je... Znaš... Milić, Žarko i Slavko komentarišu Avino ponašanje za vreme večerašnjeg izbacivanja. Ova plače, cmizdri, crijeva, prevrće. Pa čuš, to je smiješno, bre, pa ima li granica jedna? Dokle ćeš, bre? Vidi, bre, dobro da te čipe s kamerom. E, neka ima pravo svako i da plače i da cmizdri. Ja ću to ispitivati. Pa ti da uskraćuješ pravo. I to ženama. Nema uskrićati meni, ja ću ti to ispitivati od sutra i to znaš kako je žestoko. Hoću da vidim dokle njena gluma ide. Moj brat je tu u pitanju. A? Nije, Ana. Šta? I pijac se zezamo bez njene glume. Naravno, ona je takva. Wendy, Aneta i Java su u dvorištu. Pričaju o Željku. E, to on negde, kako ti kažem, on negde sam kako iše, pa možda će da ga izduvam kod nje kad izađemo iz realitija, možda neće ni osati se. On se boji da ga ona ne folira. Da, to bi rekao, da. Kad iđe na mu još i Milić, znam ja točno. Razumeš? On se boji, a i njih dve. Ne, njih dve mu pune glavu. Njih pune glavu Žarku. Žarku pune glavu, jer je Žarku rekao, ona se tako ne bi ponašala kod mene kući, ja bi zatvorio vrata moje sobe. I sad to mi još i sam mu pune glavu kao prva sura, točno znam. Da, zbog to što si ti plakala, njega su izbacili, zbog toga sam. I prste, ti moraš da uhvatiš Žarka, jel te on mnogo poštuje, da ga sedneš i da popričaš s njim. Jer Žarko mnogo deluje na Željko, a njih dve kljucaju Žarka. Da, da. Željko je česno. Večeras molim te da se naspavamo i da nešto da volim te malo umirađan. Ništa se nije dogodilo, Boban, nikako. Ja ću da, sa Žarkom. Molim te. Ne su sad uhvatile, zna da nema Bobana, nema Nevene. Točno znaš šta rade. Ali upravo je kad kaže da je ne poštuje, upravo je. Ne poštuje. Ako zamlja koju znači frizura, treba da je napravi frizura. To mi je. Okej. Da će sad ona se mući s njom frizurom. Mu mater. Mu mater nije došao da frizira ovdje žene. Pa dobro, nije to žene. Nego tvoju djevojku je sad... Djevojku od četiri dana. Nije to bilo koja ženska, Žarko. Nego je to njegova djevojka. Dobro, koja mu... Pre tri dana, šest sati muče da gleda kako je zadatak što je on nju voli. Milić bre, možeš ti sa mnom frontalni komba, nemoj sad ovaj te bacim ovdje čašu u glavu. Nisam ti ja Slavko i Željko da odmah iskuiram. Ne, pa pričamo o tvom bratu. Ja mogu da, ko je za njega? Ja sam taka! Ti s***em sunce! Wendy je u ispovedonici. Priča o Avi. S obzirom na njeno... bogatstvo iznutra i na njeno znanje. Ja sam zaista zatečena danas koliko ona, gde god je čovjek pipne, ona je puna znanja. I onda naravno sa svom njenom koketnošću, sa njenom naravno jednom fizičkom pojavom koja je u skladu sa imenom Ava Gardner po kojoj je i dobila ime, izaziva negde očigledno ljubomoru, očigledno da se neke stvari tu dešavaju u kući gde se buši Žarko, pa Žarko buši Željka, pa sad ona
to ono postane negde poljuljana, zašto se sve to dešava i buši, zato što neko ne može da bude ono što je Ava. Jer ona je za sve. Gde god da je čovjek baci kao mačka. Ali ne ona lukava mačka, nego jednostavno ima te neke transformacije, jer je iznutra fantastična, a s polja ume da to pokaže. I ona i kad pokaže i nestabilnost i plač, sve to njoj stoji. I onda, naravno, da sad moraju da potkopavaju kao kratice. Našli su onako svojom lukavošću neke tajne kanale, kako da je negde ruše, mislim, ne ruše, a ne, ali ajde, malo negde drmusaju. A to je tamo gde je slaba, a slaba je u stvari na Željka koji je znači. A ko je krtica? Pa krtice su oparaziti. Očigledno, jer mislim, evo, upravo smo dobili informaciju od Anete, da je Aneta koja je tamo negde mnogo prisutnija nego ja, i čula da paraziti buše Žarka, a Žarko buše i Željka, a Željko buše i Avu, i onda tako onda pokušavaju nju da poljuljaju. Tu te trebamo pričati. Nećemo se te pričati. Šta tebi pune neku glavu, ili imam se čula? Niko mi ne puni glavu. Niko, ali samo niko. Onda ćemo se opričati. Sad ću ti rekla, ja skoro ga slušta mi ne repušta. Ej, ali obećaj mi. Šta? Možeš prvo ti mene 10 minuta sasluša, pa ću od tebe. Može. Bez ikoga, evo. Šta je, sad ću mi prvi put rekao ti me iritiraš.